danas, kao što smo obećali, pre neki dan iz kancelarije geologa, evo nas na terenu. Ovdje smo na radilištu Bager PC1 i kod bušilice, tu su mineri, tu su uzimači uzoroka i sana. Geometri, da. I tu su svi oni koji, eto, mogu sada nam pomognu da saznamo pravi put i, i početak i, da kažem, neki kraj ovog terena geologa. Samo moramo da kažemo gledocima da ovo stvarno ništa nije namešteno, znači ovo je baš smo imali sreće. Sa nama je Boban Golubović koji će evo sad od ovog momenta da bude ovako naš učitelj i vodič i da nam kaže šta se trenutno radi i ko šta ovde radi. Ako, pa ovo je u stvari pravo radno mesto geologa na terenu. Ovo je jedan, da kažemo, jedan običan dan geologa, u stvari svakodnevni pošto je posao geologa svakodnevni izlazak na teren, obilazak radilišta svih bagera, bušilica. Mi smo trenutno na ovoj jednoj minskoj seriji koju buši bušilica Sandvik S1. Mi ove minske bušotine koristimo materijal iz njih za uzimanje proba koje dalje šaljemo na analizu u hemijsku laboratoriju i dobijamo povratnu informaciju o sadržaju rude, moguće rude koje se tu nalaze. Znači, pored informacija koje imamo od ranije sa istražnog bušenja, tačkastim uzimanjem proba, uzimamo i materijal iz ovih bušotina koje služe za analizu. Ovo je jedna tipična minska serija, tu su ovi moji momci uzimači, tu su, imate sreću da vidite i geometre. Moj posao je, znači, da napravim radnu skicu ovde, da kažem, to je neka radna verzija onog što će geometri da snime pravo stanje, pravu jednu geometarsku skicu koja kasnije služi nama za izradu raznih etažnih karata, geoloških profila, profila sadržaja i tako dalje. Vi ćete, znači, sad da snimite taj proces samog oprobavanja ovde, pa ćemo kasnije, ja ću da odem da uzorkujem još nešto tamo sa čela bagera, to ćete da vidite, merenje nekih struktura i to je to u najkraćem. Dobro, Bobane, znači prvo da kažemo da smo ovde došli prevozom, a inače geolozi često idu pešaka, zato što je takva priroda posla, mora da se izađe na teren, a uslovi su takvi da nekad nema vozila. Znači ovde su i uzimači uzoraka, sad idemo da snimimo kako to rade i da malo popričamo i sa njima. Može? Naravno, izvolite. Ovde i sa uzimačima uzoraka, ljudima koji ove bušotine, jel tako, uzimaju uzorak sa bušotine. Prvo da nam se predstavite i da nam kažete koliko ste već u rudniku. Ja sam Đorđević Milivoje, u rudniku sam 35 godine u rudniku, a bio sam u drugim firmama, u Ineksu, u Bakru. Malo pre ste rekli da ćete skoro u penziju, jel tako? A još 5 meseci pa... Eto, baš nam je drago što smo evo došli baš na vreme da vam poželimo sreću u penziji, nego da mi kažete kakav je posao uzimača uzoraka, da li je težak posao? Nije težak, posao je super, ne može se požalimo, to nam je hleb, to nam je sve. Šta ste radili u rudi koji ste radili nešto drugo? Radio sam kao mašin bravar na održavanje bagera, pa nakon... posle toga sam došao ovde, ima 3 godine od kad radim taj posao i volio sam ko bravara, a volim i ovaj posao isto. Dobro, lepo je to, kad budete otišli u penziju moći ćete svojim unucima da pričate o rudniku i o poslu u rudniku. Ovako, neću da vam oduzimam vreme,
neka vam je sa srećom u penziji i neka vam lepo prođe tih još par meseci koji ste ovde. Hvala. Hvala i vama. Evo nas i sa kolegom, koliko bi ja rekla broj 2, uzimačem uzorka, koji se zove? Avramović Desimir. Ovako, Desimire, koliko prvo godina radite u rudniku? 10 godina. 30, je li tako? Da. Jel sve vreme ste na ovim poslovima ili radite nešto? Ne, 23 godine sam ovde. 23 godine? Da. Evo, pre toga sam radio u Sloveniji, se vratio ovamo i tako, to je to. Ovako, vi ste nam ovako sad budite jedan ovako nastavnik, da nam kažete šta je to biti ovaj uzimač uzoraka, šta je posao pa, uzimača? Mora da znate pravilno kako se uzimaju probe, kao prvo to. Drugo, treba da poznaš malo, da upoznaš i recimo materijala. Jel, dešalo se puno ranije kada smo radili i sami, na terenu smo bili, dok nismo imali dovoljan broj geologa. I tako kad do sad smo dobili, znači sad nemamo problema, bez njih ne idemo nikad na terenu i tako imamo geologa s nama. I... Da, to sam isto htjela da kažem, znači vi geolozi ste baš usko vezani. Znači... Pa jesmo, znači mi nikad nismo imali zamerke, nismo imali, lepo se slažemo, znači svaki zna svoj posao i to je to. Da, znači vas je dvojica i rekli ste imate još jednog na ispomoći. Da, na ispomoći i ovaj kolega mi je, on nisu je na ispomoći, on je... kao domar bio dole u novom servisu i tako u upravi. Dobro, ovako sad ima mladih ljudi koji jednostavno, eto, možda se pitaju, sad je kraj školske godine, šta da rade, završavaju to. Šta bi im rekli, koliko je lepo, jeste i opasno i odgovorno, ali raditi u ovom našem rudniku? Pa, jeste odgovorno, na svako radno mesto ima svoju odgovornost, normalno, to je to. Inače, ovo što... Ljudi koji su poslušni, nijedan posao, nijedan zadatak nije težak. Jako voli da radi taj posao. Da. Dobro, hvala vam puno, nećemo da vas zadržavamo, nastavite s poslom. Mi hvala. Mi nastavimo. Hvala vam. Evo, Bobane, mi smo bili sa vašim kolegama, uzimačima uzoraka, recite nam šta sledi dalje i evo šta je ovo što ste nacrtali trenutno. Pa evo, dobro, može, to je jedna, mislim, evo, ovako izgleda jedna, to je ona terenska skica, radna skica, znači za internu upotrebu, čisto skiciranje kako izgleda to što smo mi uzorkovali, šta je u stvari svaki geolog, cilj njegov, prevashodnija interpretacija rudnog tela. Znači, pravi geolog uvek mora u glavi da ima neku trodimenzionalnu sliku gde je rudno telo, njegov prostorni položaj, kako se ono prostire u dubini, da bi mi mogli rudarskim inženjerima da otprilike kažemo tu je ruda, ovde treba da se radi, ovde je jalovina, eto, to je nešto što... Ove, znači, brojke, to su... To su brojevi proba koje mi šaljemo za laboratoriju, tako da oni znaju nama kad jave, recimo, za probu sa tim brojem sadržaja taj i taj. Mi znamo da je na tom mestu, da kažem, to je neka kompozitna proba tog materijala koji je tu sa tim sadržajem bakra. Mislim, ovde je situacija jasna, mi smo ovde, sigurno smo u rudnom delu, pošto mi znamo na osnovu karata sa gornjih nivoa, na osnovu drugih geoloških podataka. Inače, na nekim mestima gde ne možemo sa sigurnošću da kažemo da je 100% ruda, znači tu imamo kasnije, kad dobijemo probe za celu seriju, posle miniranja mi dolazimo i stavljamo markere koji odvajaju rudni deo od jalovine, koji bageristi prate i na osnovu toga razdvajaju rudu i jalovine. Da, vrlo interesantno, znači prvo ove povezani ste sa pušačima, sa minerima, geometrima, bageristima. Čak i bageristi, znači da. Su ti u tom timu koji prate recimo da, te neke vatre. Da, da sarađujemo i
prosto to je lanac jedan takav koji ide u proizvodnju. Dobro, Bobane, sad idemo gde? Pa ići ćemo do čela, u stvari ja ću tamo da uzem neke tačkaste probe, to su probe brazde, čekit ćemo onako, uzet ću odlomke iz rudnog dela, pošto me tamo interesuje da vidim bager blizu toga radi, tako da ću i to da uzorkujem, da izmerim neke strukture koje sam video, tako da ćete i to da vidite. Da, i da vidimo kako onaj tvoj alat koji smo videli odložen da, tamo u kancelariji, da. Kako radi. Da, tako je. Važi, idemo tamo. Evo, samo da ja ubacim ovo pa ćete da...